Evo da vam pomogu, evo ja. Jeste dobro? Pa dobrodošli. Hvala. Kako se osjećaš? Ne, ništa, evo samo to za sada. Dobro. Ajde, da smo dobro, da je sve u redu. Ček, ovo kaže da sam dobro. Što si nervozna? Je li Anđela ljuta? Pa što mi ljuta? Što je dobro ljudi? Pa vidite kako je lep dan. E, može mi naći iz vrata? O, jebote. Čekaj da uzmem ovo, viču. Pa mogu kaže da ja sam dobro. Pa da, došli smo da vidimo kako ste, da li ste okej. Okay. Dobro, ja sam stvarno. Ček mi duže, samo još ovaj meni to na to. Moram nešto da uradim. Ne mogu ništa da dajem, nikak ide se, ja to kažem da sam mu dobro. E, Moka je bio jutro s apotekom, nešto za tebe uzimo, jesi okej, okay, zbog toga sam? Jesi, jesi, ono standardno za srce, ali ne, moram da uzimam one antipumpulacije. E, okej. Okay. Okay. Ajde, ljubimo se. Kakvi su ti se sada? Polako, mora se naspavati, nisam spavao celu noć, ali polako. Ajde, ljubimo hvala, se. Hvala, hvala. Bravo. Da. Ajde, odmarajte. Mi smo stigli svi. Ćao Anđela, čao, jeste dobro. Evo da vam pomognem, evo ja ću. Jeste dobro? Dobro smo. Pa dobrodošli. Kako se osjećaš? Ne, ništa, evo samo to za sada. Dobro. Ajde, da smo dobro, da je sve u redu. Ček, ovo kaže da sam dobro. Što si nervozna? Je li Anđela ljuta? Pa što je ljuta, što je dobro ljudi? Pa vidite kako je lep dan. Ne, može mi držiš iz vrata. O, jebo. Čekaj da uzem ovo viču. Pa mogu kažem da ja sam dobro. Pa da, došli smo da vidimo kako ste, da li ste okej. Dobro, ja sam stvarno. Čekaj da uzem samo još ove dve i to je to. Možete slobodno, mi moramo nešto da uradimo. Ne mogu ništa da dajem, nikak ide se, ja to kažem da sam dobro. E, Moka je bio jutro s apoteku, je li nešto za tebe uzimo, jesi okej, okay, zbog toga samo? Jesi, jesi, ono standardno za srce, ja moram da uzimam one antipumpulacije. E, okej. Okay. Okay. Da, ljubimo se. Kako su ti se sada? Polako, mora se naspao, nisam spavao celu noć, ali polako. Ajde, ljubimo hvala, se. Hvala, hvala. Hvala. Da. Samo šljočite u malo. Ajde. Pa hoć. Ide u Maxi da im kupi hranu, požurite. Da nemoj si lud, nemoj da ostalješ to. I lagano čuvam te ja. Da, pa vidimo, dočekali ste Zvezdana, kako se... Dobar dan! Ste nikom grešili? Pa nismo, zašto? Ja sam Kićanović. Kako Kićanović? Pa neka greška vrača. Kako ste? Jeste dobro ovako? Mislim, dobro izgledate. Ja sam na vikendu, na tome hvala lepo. Kakvi su vaši utisci sad nakon ovoga? Sve povrdo čega? Snajka je došla kući. Došla je kući. Gde? Pa kod vas. Pa možda neki pogrešan broj. Ja sam Kićanović, ne znam.
brate, da daš li pusti ovaj djela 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 djela. Ja puštam ovo slikanje vaše djela. Ja imam sliku grljenja. Pa e, dobro. Kičanović, Kičanović. A šta znači to Kičanović za vas pitamo? Znači Slavnić Kičanović, Bekovski par. Šta ste kupili? Novine. Šta se prvo čita? Deca su... Ovo sad ih dajem izjav. Deca su gladna. Nisu navikla na kuvar. Tako da moram nešto da kuvar da dobijem. Ništa niste spremili njima. Ja njima. Spremio sam ovome mom batine, a ovu da ugostim. A zašto patine, zazno? Šta šala, tako? Šala. Dete se igralo na... Zajedalo se. Seksi partij. Kažete, Anđelu ću te da ugostiti. Ovo je na posljednju, znači, da... Znači, a pa ne, nije znači, bitno. Nije bitno. Dobro, iz Informera. Kaži, mislim. Evo. Ne, sad ja vas ovaj... Ne škartiram. Vi ste svi škartirani. Jer niko nije dobio izjavu, a mala je imala... Još tu se lomi. Blic se tu lomi. Ali ovaj, glupo je da čekate, neće izaći. Dobro, ne, reko pišemo sam. Čisto da znate da vam skratim dan. Jel ste možda razočarani nakon svega ovoga? Ma ja, kakve, to je sve to samo igra. To je moj slogan života. Pa evo, par dana pred kraj, pa su se... Šteta. E, to. Šteta da uzmeli koju kintu, ali... Mogli je li vam krivo što je Ana ostala, a Zvezdan je to izašao? Gde je ostala? Pa u Zadruzi. I evo, ja sam čitao neke komentare, kažu pobednica je tu. Gde je ostala? Ali ima komentara da stvarno će biti pobednica sad kad, eto, izvezanja... Gde je ostala? Znači, ne dovedem. Gde je ostala Ana? Anđela. Ne, Ana. A da mi je krivo, znam? Ma ne, ja nemam ništa protiv Ane. To ona je izvezan da rašiste. Ona je pokazala svoje pravo lice i to je završena priča. Više ne može da se izvadi nikada. Ja još mogu, tek mi je 74. Šta ste prvo rekli, Anđeli? Ćao, ovo sam vas častio, da znate. Hvala. Mogu da bude mnogo kraće i ružnije, ali zbog male. Blic. Ovo sam snimio, da se zna, zbog male. Da čovjek je napravio krug zbog deva omašije. Dolazi li ne? Ja se nadam. Da, to je Ja se nadam. Da, to je sve.